Članovi Saveza udruženja boraca 1990. do 1999. godine i svi predstavnici boraca ratova 90. Republike Srbije okupili su se danas u Nišu kako bi dali podršku svom advokatu Srđanu Aleksiću da istraje u ostvarivanju prava boraca za isplatu ratnih dnevnica. Prvostepeno veće 27. augusta 2012. godine donelo je odluku u korist boraca. Država se žalila. 15. maja 2013. godine je naš pravni zastupnik Srđan Aleksić bio na velikom veću Strasbura, sučeljavanje sa predstavnikom vlade. I sad se očekuje ta presuda. Presuda je Strasbura trebala da bude donešena još pre 3 meseca. Međutim, nema je još. To je ono što sam uvek govorio, 90% sam optimista, ali 10% sam ostavio rezerve da se ne umeša neka velika, visoka politika. Mislim da jeste. Borci kažu da su svedoci pravnih ataka na svog advokata, ali očekuju da on časno nastavi da se bavi svojom profesijom. Ako se on bavi politikom i njemu damo podršku, neko odvoji dve stvari onda, izvinite. Neko odvoji politiku i neko odvoji svoju posao advokaturu. Pregovarački tim činiće advokat Aleksić kao pravni zastupnik, a uz njega će biti predstavnici Saveza udruženja boraca Republike Srbije. Nezvanična informacija koju su borci dobili je da je presuda u Strasburu potvrđena, stoga kažu da ne vide razloga zašto bi uopšte pregovarali sa državom. Vlada Republike Srbije zna šta je isplatila, zna šta nam duguje i koliko nam duguje. Da razjasnimo situaciju, u presudi ne piše visina isplate i visina iznosa za ratne veterane. Presuda će da se odnosi na diskriminaciju. Da bi država Srbija ispravila grešku, da bi stavila sve nas borce u istu ravan, znači ona treba da isplati onom borcu koji ima maksimalni broj dana, 78 dana, 240.000 dinara plus kamata od 2008. godine. Nikakve obveznice, nikakve hartije od vrednosti, nikakvi papiri. Papiri mogu da budu isplaćeni samo za deo kamate, a glavnica mora da bude isplaćena u parama. Sama prinuda da tuže sopstvenu državu sudovima koji su Srbiji naneli toliko štete, degradirajuće je, kažu borci i poručuju državi da već jednom uđe u pregovore sa njima i nađe rešenje za sve borce ratova 90-ih.